I veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu nekih igrica. Danas ću igrati nekog ludog doktora, ja sam ovu igricu igrao i testirao, tako da ja ću krenuti u igricu u browseru. Interno obično imam ovog lišima jaja na glavu, to mu ja razbio ovo. Ali ja imam jaje challenge. Normalno, ajde da probam. Ne zanimljivo. Start, aj. Aktivnost. To ljudino. Samo ostaje živ, ja ću ti naći uvijek si ružan ko lopova pitjana. Až da se dokla rifa. To sam htjela zabao grkljan jer sam htio. Miško, malo očisti pa ružan ti stav. Pa što gineš? Nemo da gineš. To muklo. Ja znam da ovo... Da, pa ja treba ovo sašt. Neko nemam pojma. Trebamo onda ovo uđi. Znam malo da ga... Aj na max health. Max health. Eto. Ja sad stavimo da uvijek potrebno. Nakon toga potrebno ja pa da... Pa ovo tražim malo da glase, ali što ga ne probije, realno. Učin sam ga laserom spučao da ga probije. Ko ne da probije. To je bilo, ne, odlično. I tako, hop. Onda ne ide tu tako da ovdje ovako. Onda dodat malo očisti pa ružansko pa da opade. Onda imaš ali. Nadam se da ružna čira. Hop! Udri bejsbolkom, udri bejsbolkom, udri! Šta sad? O, ja sam doktor pa nešto. Ovo mora ovako. Pošto sam ja profesionalni doktor, znam da ovo treba izvući i ovako. Drugo to treba isto. A ne gledam je daj mi u tu reakciju. Jebote ti tu. A već nisam. Ma nisam ja kriva. Što nam kriv, nijem rekao, pa da. Malo ovako, ovako. Ne ovako, to nisi. Malo onda ovako. I što dalje, pojma sam. Da treba nešto ovdje, pomoći. Što ja trebam ljudi moji. Ti ne umrću. Umro mi čovjek. Bruno Black Bleed Dead. Ju. 17. pokušaju. Lekcija, dobro, lekcija, ajde. Mamor.
Doktoriraj. Ja se prvo sam htio bi doktor. Ну что, бум-бум-бум-бум. Kakav sam ja doktor? Ti mi nema. Malo pum, malo dum, malo pum, malo dum. Šta ima ovdje? Treba neka pomoć, mora se skipati ovalo. Nemaš. Ništa. Kad je doktor Konića tu uvijek ne može se bojati ničega. Šta imam kola? Kak se vi mene? Kako je? Ne, pa šta sam? Ne trebam isjeću, ne trebam. Trebam bejsbolku, ne trebam laseru, ne trebam mješarit, ne trebam kurik, ne trebam. Ne trebam ni mogu spušati struju, ne mogu. Menemo djavolu šega, pogotovo što stiže ove godine, nadam se što živa laka, što živa labavizam, like, share i subscribe, na sve sljedeći epizodi, pozdrav.